Evo nas na Šari, a na Šari svega ima. Uvek je bilo i uvek bit će. A kažite vi nama, kažu da ste jedan od onih koji su zapravo turistički otkrili Šaru. Ja sam došao ovde kod dečka od 14 godina. Pre koliko godine je to bilo? To je bilo, pa pre otprilike 14 godina sam imao. Od 63, 59, 60 godina. Znači, pre 60 godina, pardon, ovo je sve bila pustinja. Ovo je bila pustinja. Ali je bilo lepo. Uvijek je bilo lepo, ali od skijanja, turizma, ni traga, ni glasa. Zima, sneg, prazne bačile i čeka se proleće da stada ovaca dođu ovde i da čobani i župe vrše ispašu ovde svojih ovaca. E sad, kažite vi meni, je li bolji sir bio onda ili sad? Ako ga majstor napravi, sir je sir. I onaj koji ga jede mora da bude meraklija. A vi sad nađite šta sam ja hteo da kažem. A imali uz taj sir, ja nešto gledam ovde, imali vruće rakije sad zimi? Kako stoje stvari? Pa ima vruće rakije. Ima vruće rakije. Ali sada je i turizam i hotel. Iako su sada malo vremena posle svega ovoga nekako splasnula ovaj, ali ima. Ali vruću rakiju ćete naći u privatnoj kući. A to su uglavnom dole. Lepu, finu, vruću rakiju. Pre 60 godina ste došli, kako se razvijao turizam ovde na Šari? Kako je to je prvo došao profesor Miloš Miša Nišević. On je bio profesor DIF-a, doktor u ono vreme, doktorirao je posle Drugog svetskog rata u Varšavi. Izvareden jedan čovek iz sela Stanišinci od Goča i on je došao ovde sa Popove šapke u turističko, u studentskom programu DIF-a je bilo 2 dana i 2 noći spavanja u snegu. I on je iz Popove šapke preko vrhunaca Šare došao ovde u tadašnju Stojkovu kuću koju je nekada u toku rata napravio Nemac koji je jako volio skijanje, taj Nemac je bio direktor dole rudnika, koji je napravio i on je tu smestio svoje studente 2 dana i kad su videli ovu lepotu, Čika Miša je rekao, od sada beogradski DIF, nema Kopaonik, nema Popova šapka, nema Olga Dedjer, hotel i tako dalje, u Bačila će moje studenti da spavaju. I to je krenulo. Beogradska studentska inteligencija je krenula na skijanje i od tada je krenula Šara jednim tempom i onda je ovo postalo što sada imamo i kako imamo. Kažite mi, kako je to bilo, jeste spavati u snegu, kažete to, hladno je? Pa nema, oni su pravi to studenti. Ja sam samo jedan put spavao pod iglom. Naprave iglo, imali su dupla ćebad, jedan uz drugoga, dole verovatno imali su dušeke na naduvavanje i normalno kompletno obučen, divno spavanje. Šta mu fali? Koliko se onda putovalo od Beograda do Šare? Od Beograda do Šare se putovalo manje nego od Prištine do Šare tih prvih godina. Jer vi dođete iz Beograda vozom Beograd-Skoplje, siđete u Kačanik i tu vas ujutru čeka uskotračna železnica koja prevozi hrom. To je nekih 20 km. Ali mi kad krenemo iz Prištine, Priština, Kosovo polje, Kosovo polje, Kačanik, Kačanik spavanje u nekom tamo čubezu i onda ujutru krenemo, 18 sati nam je trebalo da krenemo iz Prištine i dođemo ovde na 1800-1700 metara. I mi smo tada dolazili.
Prema tome, mi, Beograđani su bili privilegovani u odnosu na nas Prištevce. Jaki mučenici, že dobre stradače slo vaše i vjenčaše sja, molite sjako Gospodu pomilovati sja dušam našim. Slava te mnje, Kriste Bože, apostolom pohvalno, mučenikom radovanije, iže propovjed Trojica jedinosušnaja. Isaije likuj, djeva im njevo čremje, i rodi sina Emanuila, Boga že i čelovjeka, vlastok imja jemu, jego že veličajuše djevu blažaje. Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj, Gospode pomiluj. Ja se zovem Ivan Vanja Denisenko. Ja sam, da tako kažem, polurus. Deda i oca su mi emigranti iz Oktobarske revolucije. Otac je bio poznati građevinski inženjer koji je pre rata radio u krugu Kosovo polje Kuršumlija Niš. Osnivač jednog od najvećih preduzeća Rami Sadik, 30 godina bio tehnički direktor. Majka Srpkinja koja je doprinela da je svojim vaspitanjem, da ja postanem ovo što sam postao, koliko toliko, to neka sude drugi. Da li ste vi prvi Rus na Šari? Ne. Prvi Rus su dvoje braća, isto polurusi kao i ja. Otac Aleksandrovi, poznati hirurg na VMA je bio Rasko, Bataša Aleksandrov, koji je čak napravio kao ktitor, kao, hoću da kažem, kao oni palomnici iz Rusije koji su išli da po svetu da mole pare za crkve, on je napravio ovde crkvu dole u Brezovici i trebalo bi da je snimite. Ima i divnu knjigu autobiografsku, Hirurg pod stresom. Rasko Aleksandrov i njegov brat stariji koji je još godinu dana ranije došao od mene otprilike tada, ženja Evgenije Aleksandrov, poznati vojni stručnjak za tu poljeve i za sve, Beograđani, završio saobraćajni fakultet. Prema tome, nažalost, ne mogu da budem prvi u tom pokolju. Neka, ali ste vi opstali i dalje? Ja sam opstao i ne opstao. Ja sam, zahvaljujući, da kažem, svevišnjem i dalje živ, a normalno čovjek mora da se rodi, čovjek ne mora da se rodi, ali mora da umre. Što kasnije, to bolje, ali da može da se skija pred svoju smrt. Vi kao Rus ili polurus, vidim da sad za stolom ćemo sedeti sa švabama, kakav je osjećaj kad Rusi i Nemci sede zajedno? Pazite, poznati su primjeri. Ratovi su strašni. Poznati su primjeri. Tih zaraćenih strana i šta se dešavalo. I ja sam protiv svake mržnje. I dan danas, neka bude taj nemoć, ali vidi se odmah, da li je on čovjek ili nije čovjek. I hvala Bogu, neka dolazi, neka vide istinu. Čak Nemac koji je držao taj rudnik, on je napravio ovu prvu stojkovu kuću u Brnaru jer je volao Šaru i planinu. I za njega se ovde čak govori da je bio srpska majka, da se lepo odnosio prema svim tim radnicima, to su pričali stari ljudi. I ja ne verujem da je to što je bio, ne znam, što je bio, voleo Srbe i tako dalje. On je znao da sa Srbima ne može da vadi hromnu rudu na neki način logorski, mašinkama i tako dalje, nego ustupi ovo, da im 50 kila masti mesečno i tako dalje i tako dalje. To je moje mišljenje, ali vam govorim.
čovek je čovek, ali i sam Gorki je rekao, neka je to fraza, čovek gordo zvuči, ali ima tu nečega. Da li se ispunjava ili ne, ja sam pred kraj života, pa moram i malo se premam gore da ne budem neki ovako šovinista, razumete. Ali nacionalista, zašto ne? Hvala. Nadam se da ćemo se družiti sledeći put kad dođemo ovde na Šar. I da me vodite gde se najbolje skija. U svako vreme, nikad vam, pošto u svim modernim centrima to se naplaća, nikad vam neću naplatiti. Ja sam olimpijski sudija, instruktor. Nikad do sada u svome životu nisam naplatio to. Nisam naplatio objekte koje sam radio ovde. Nisam naplatio ni jedno takmičenje, a bilo ih je sigurno 50-ak do stotina. I evropskog nivoa, i ovoga seljačkog nivoa, i jugoslovenskog nivoa, dva jugoslovenska prvenstva. A imao sam odlične zarade kao profesor univerziteta. Treću laboratoriju za ispitivanje građevinskih materijala sam imao u Jugoslaviji. Posle Žeželjove instituta za raziskavanje materijala u Ljubljani, naša ovde sa kolegom Muhamedom Granicom je bila treća. Prema tome, u svako vreme dođite, imate džabe instruktora i džabe turističkog vodiča, ne vozača. Hvala vam puno i da pozovemo i naše gledalci da dođu. Sigurno da dođu. Ovde su sigurni. Ovde su sigurni. Planina je drugo. Ovde su oni sigurni, bezbedni u ovoj lepoti. Yeah.